tako, jel sva ova slama tvoja? Ambar! Dobar dan, poštovani gledaoci, subota je 13. koji minut? 13. koji minut. Ugasio mi se telefon pa ne mogu da vidim tačno vreme. U svakom slučaju, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Ambar. Mi smo spavale ovde, da znate. Tako je. Zato smo ovako odevene ponovo kao i prethodnog dana, ali smo zato raspoloženije i mnogo bolje volje nego što smo bili u petak. Tako je, nego što smo Subota bili je, ja juče. što kažem, divan je dan, sunčan dan. Lepo mi je i uživam što ću i danas imati prilike da se družim sa vama. Moram da napomenem da se naša emisija sastoji iz dva segmenta. To je prvi deo je Start Stop, drugi deo emisije ste, dragi gledaoci, vi. Zašto baš vi? Zato što goste nemamo. Tako je, vi ste naši gosti. Pozovite nas na broj 0677 300 800 da iskomentarišemo sva današnja dešavanja koje smo pripremili za vas. Svašta se dešavalo, Tako je. vratit ćemo se na prethodni dan, bilo je tu svašta nešto. Tako je, evo, farmeri saigrali kao da nemaju drugih muka i obaveza, Možete, koleginice, da iščitate malo Pa evo, vesti. sad ćemo. Pa kaže inspektorka na saslušanju kod Barbie. To mi delo jako interesantno. Trebalo bi da bude obrnuto, u stvari. Imamo na farmi Šreka i Fionu. Da, to su Aleksandra Fabrić i Peca. Tako je. Lazić. A imamo i to da se Kristijan podsmevao Valjevskoj divi. Pa je spopadan. Koliko li će se to Kristini svideti, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, kontaktirat ćemo posle emisije da vidimo da li je okej sa tim. Pa imamo Barbie intervjuiše Božu, on manifestuje život sa Elenom. Manifestacija je jako bitna stvar, da znate, dragi gledaoci. Mina, da li ti manifestuješ? Znaš kako, kada gledamo neke stvari, manifestacija se ne slaže toliko sa verom. Ima malo. Pa dobro, ali to Ali je... da priželjkujemo, mi svakako manifestujemo i kad ne želimo da manifestujemo, mi manifestujemo. Zato što uvek negde u podsvesti, u našoj glavi, istina, imamo... Kako slatko kažeš. Da, nisam tela ono moje. Imamo to nešto gde mi stalno razmišljamo i priželjkujemo i samim tim tako i manifestujemo. Tako je. I imamo klip Elena i Aleksandra tvrde da jedna farmerka, nećemo reći koja, vidjet će gledaoci kasnije, smrdi na znoj. To mi je već malo onako degutantno. Umesto da žena kao ženi dođe i priđe i kaže osetiš se, Tako je. smrdiš, Evo ti moj dezodorans, ružna parfem. si ili ovako onako, ili lepo je kaži daj da se okupaš, evo ti ja ću ti dati, evo ja ću ti pomoći, pridržat ću ti peškir da se ne vidi, ugreat ćemo vodu. Uvek postoji Tako je, ženska solidarnost. način, ali pitanje je koliko oni žele. Tako je, to očigledno na farmi ne postoji. Ali, mi možemo krenuti još koliko odmah sa našim prvim segmentom, Start Stop, a vi, dragi gledalci, odmah telefone u ruke 0677 300 800. Tako je, rezervišite vaše mesto na vreme. A mi gledamo kako su to farmeri zaigrali od muke kao da... Ne od muke, su zaigrali kao da nemaju muke. Ajmo. I ovo su ti 3 palune. Ma nisam te čuo. Ovo su ti 3 palune. Neka 3, ali koliko je količinski vode? Samo mi reci, molim te. Evo vidiš. Ne sve da priznam. Ja priznam za 3 palene, to neće Nikako mu izašao pris. Sklonite se odavde iste sekunde. A to je Delenis. Sklonite se svi, Lakiću. Ja ću palentu ovo da kroz prozor. Šta ćeš ti da? Da na to spalo. Prospiš? Da. Prospi. Sve izveri. Izvrni. Po hlebe. Bože, on opet.
dižemo še. Pogledaj kako je sad dobro ispala, vidi, zato što je bilo manje vode, da je bilo bi retkiš. Da, ali Ne, nego zato što ja pravim. A, zašto ti praviš? Naravno. I 3 su talente, ne 2. On mora to da kaže zato što on ovdje piše ovo što mu piše. Amateru je. On mora da kaže ovdje piše, samo podebljeno. To je činjenica. Ne, zato što kaže Lakić da ja lažem. Šta laki zna? Ko? Šta je on? Ko je frajer? Pec? Sa levom kad sam ga tu 3 puta svezao na zemlju. Meni žao što nemaš kako se ja tu učim. Donesi tanjire, šta govorite? Hajde, Ja se donesite razderam. svi. Ne, nema javno doručak, samo dolazimo, a? Pa izgleda. Naravno ima, spremite tanjire, gazda će da zvoni. Tanjiri bar. Stojite tu iza šporeta ko ludaci. A jedi govna, bre. Da mi drži neko svijeću, ne treba. Oslobođena jela. S tobom ne može lepo. Ne, držim ti sveću. Hvala. Nema veze, ja ti dam glas. Svakom slučaju. Da, ne znam gdje se nabijete svi, Runja, Levi, ne znam, brate Lakić, gdje... Evo ga, stigli smo. A kutlač? Ide, evo kutlač. Pravit ću ručak u gazenoj kući, da ne gledam. Znači javno ne zoveš. Zoveš javno, ne. Ja neće... Nemoj da gledaš ti to, to je od džema. Skloni palentu vamo na stolu. Šta neću doručak, hajde da jedemo, nemoj ti da zajebaš. 10 minuta. Ne, što za 10 minuta? Zato što ja tako. Ajde da jedemo, da idemo da radimo. Voli me kurac, nema Što si poludeo? Da, zato što mi idete svi na kurac. Što sad? Zato što si Lene, svi Lakića. okomili, brate, Ajde, svi u pičku, ovo, ne. Što si ljud, Božo? Ajde, svi, ajde u kurac. Što si se iznervirao? Ajde. Što si iznervirao? Zatvoriš ga u špajnu. Šta mu je? Što si iznervirao, Božo? Ko kravica, noću ko carica. Ej mala malena, srce si mi zanela. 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 Igrali bi po pijaci, Ulici, igrali, pevali, cijele noći slavili. Igrali bi po pijaci, ulici, igrali, pevali, cijele. Oni nam svirali. Ej mala malena, srce si mi zanela. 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 Da te vodim na vašare, da potrošim silne pare, na zlatne sandale i silene marame. Da te vodim na vašare, da potrošim silne pare, na zlatne sandale i silene haljine. Ej mala malena, srce si mi zanela. Ej mala malena, Srce si mi zavela. Ej mala malena, srce si mi zavela. Ej mala malena, srce si mi zavela. ovo je bilo dobro. Ajmo još neku dobru, Jay. Može. Dok me žena ne istera iz svog stana. Jest tako mi. Mesečine. Svi su moji uvek bili berakli, da i čupavi dlaka. Muškarac je takav, al sve žene nepoštene. Skini mala džempe, da ti vidim oči. Hajde, Barbie, da igraš ti skoči. Ne znam tek suzi, ja. Pevaj Peco, šašavi ludi. Hajde. Skini barba džemper, da ti vidim grudi. Pevaj Peco. Šašavi ludi. Da. Ej mala malena, srce si mi zanela. Ej mala malena, srce si... Jesu to pevali? Koje? To malo prije mala malena. Ja glasam za ljubav, reskiram zbog nje. Sve što imam u životu. A to što si meni učinila ti, visoka je cena za lepotu. A to što si meni učinila ti, visoka je cena za lepotu. Palenta, rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Na koju miru? Neću umreti, još ću voleti, makar negde u Sibiru, rađaj Ovo je, boga mi, sinove. Božina pesma. Na čistu miru.
Rađaj sinove, idi drugome, samo pusti me na miru. Na koju miru? Na čistu miru. Da, logično. Boga mi, opleli su fino Peca i Barbie-ovo kolce. Da, jesu, iako ja da sam na farmi i da imam probleme koje oni imaju, ja ne bi imala snage ni da ustanem da zaigram, a ne i da pevam. Ne, ja pričam na Umesto onim da se štiklama. uhvate, ma da, ali umesto da se uhvate stvarno više te metle i krpe da očiste, počiste, ono je stvarno katastrofa. Ja ne znam, stvarno. Pa lakše im je verovatno da ne vide. Ali ja se samo pitam kako da im kući izgledaju. I kako mogu, evo već, koji je ovo, 5. mesec, je li tako? 5., 6. 5. 6. mesec da u tome živiš i da se budiš svako jutro. Čemu da se nadam, gde da odem ja? Boga mi, Mina, stvarno imaš glas kao Slave. Ti to mene gađaš. Da li pomisliš nekad na mene i bolujem u sebi, još se nadam tebi, nikad svoje srce drugom dala ne bih. Pa kaže inspektorka. Da slušamo. Ne, samo sekund, pre slušanja. 067 7 300 800. je naš broj telefona, zovite nas, a mi idemo da preslušamo inspektorku Lili i našu Barbie Bojanu Pink devojčicu. Ajmo. Da vidim nešto. Lili, kako se osjećaš? Da li imaš tremu, pošto su večeras nominacije? Naravno da nemam tremu, osjećam se nikad bolje. Da li misliš da si ugrožena od strane publike? Naravno da nisam, ali nikad se ne zna šta nosi dan, šta nosi noć. Pa lepo je biti siguran u sebe, naravno, ali nikad se ne zna. Ja mislim da su večeras ugrožene 4 osobe. To su Lili, Barbie, Runja i Aleksandra Babejić. Po nekoj statistici gledano, ali vidjet ćemo večeras kako stoje stvari. Šta misliš ti o tome? Pa ne znam stvarno šta publika misli. To ćemo vidjeti večeras. Ja nikad unapred ne donosim zaključke. Da li bi voljela da ostaneš do samog finala? Naravno, kao i svi ostali. A da li ipak misliš da ćeš da budeš pobednica ove sezone? Naravno, iznenađenje je veliko. To ćete tek vidjeti. Pobednik sam ja, Barbie je drugo mesto. Dejan Patak će da nas sačeka obe. A ko je po tvojom mišljenju ugrožen večeras? Pa po mom mišljenju možda Runja. A zašto misliš da je baš on ugrožen? Pa zato što spava po ceo dan. Mnogo ima. U stvari, sve spavalice su ugrožene. Mnogo njih spava. Mnogo njih ništa ne radi, mnogo njih džabolebari. Ovdje ima dosta spavača, ali imaju i oni spavači koji opet na neki način doprinose, imaju veliku podršku, a ima i onih spavača koji apsolutno ničemu ne služe. Čim spavaš, znači kršiš neke uslove rada reda kako iziskuje ovaj reality i ovaj format, tako da možeš da doprinosiš koliko hoćeš, ali ako spavaš i radiš nedozvoljene radnje, znači out. Slažem se sa tobom, ipak su ovo pravila kuće koja moraju da se poštuju. Svakome može da se desi naravno da se ponekad uspava, ali baš preterivati i svaki dan spavati, mislim da je van svake pameti i da je stvarno ružno prema ovoj kući da se pravila Pa ja ne mislim poštuju. kako Lakić, Barbie i Lili nikada se ne desi da se uspavaju, da to može i ostalima, da je to samo stvar nepoštovanja. I nas i drugih. Slažem se, Lili, sa tobom. Je li imaš nešto da izjaviš za kraj? Volim te. Mir u svetu. Ti je odbih malo veća. Pa, Znaš kako sam ovdje podcrnila? Da, uopšte dekolte kako si imala. Isto kao i ja. I to ova bluza, ova crna što imam ispod. Izraz ko zidar. I bez rukava. Vidiš da možeš da pocrniš.
Ali više po crvenu ideš, ali ne znam kako. Ja na moru, znaš koliko se čvarim i ne mogu da pocrnim. Ja krenem pred more u solarim, odem par puta, ništa. Odem na more, čvarim se, mučem se, pa ceo dan se sunčam i opet ne mogu da pocrnim, vratim se opet bela. Pa nije, vidi sad kako si dobila boju. Ali sad je stalo sunce. Pa sam pomislila, dobila si boju u odnosu na kako si bela. Da. Ali dobro. Biće valjda još sunce sljedeće nedelje, taman za kraj. Da rezimiramo boju. Bože, kakav intervju. Ja se malo bojim da nam Barbie ne preuzme posao. Klasične, evo, to je rekla Ksenija, da ne bude da je ja uzimam. Ali kaže, to su klasične dve plavuše. Podsjećaj me na onaj film, znaš ona dva muškarca koji su se kamuflirala u plavuš? Jao, i kako se zove, baš smo ga skoro gledali ovde na poslu. Da, ja skoro mi je bio na TV-u. Ja sam listala to i gledala, malo smejala se, klasično. Jeste, pogotovo kad se završio intervju, onako spustila je svoj mikrofon i kao, šta ćemo sad? Da, bukvalno. Ili, znaš one dve zle barbike? I to je isto, Kristi i Casey. Da. I na njih me podsjećaju. Nekad. Kada Barbie trči kod Kristijana da kaže ko je šta rekao u kući, a Lili je ona koja samo posmatra. Joj, Red Radio. 9,7 MHz. Kad budem sela u svoj autić, kad budem krenula kroz grad da se džiram. Voziću se 6 sati, vidi. Pa to ti kažem, pojačaš Red Radio. Slušaj sad. I bude ti baš dobro. Jaj, tačno mi fali. Šta ti fali? Leto ti fali. Leto, koktelčić, ali brzo će to. No, mogli bismo... Oću, no što ću, dobro je, namazah ja. Tako je. Mogli bismo sada da pogledamo jedan... Ljubavni film, crtani film, poznati kao Shrek. Tu je njegova devojka, Fiona. Hajmo da vidimo o čemu se tu radi. Da. Tamo. On nije normalan. Nemojte vi bar da me zezate. Fiona, hajmo da se poljubimo, da završimo više ovaj reality, da motaju kablove. Ste bre normalni? Ajde. Samo smo ljuskašni na kravu. A ne veze. Šta? Čekaj, odaljic. E tako. Žmuri? A ja ću da ti poljubim, ti da žmuriš. A da ne obraćaš. Jel hoćeš? Ajde, ali žmuri. Evo, ajde. Ajde, mi ljužice. Klošarko jedna. Beži! Nemoj da voli. Poljubio si me. A i ti, koja bi razlika bila sam tebi poljubio 2 metra? Mene ne možeš da poljubiš. Mogu. Ne možeš. Ne možeš. Beži, bre! Ja samo hoću da nekom pružim. Beži! Skloni se. Niko neće moju ljubav. Ja sam stvarno ružan, pa. Beži. Dalje od mene. Poljubi je ponovo. A sad u drugi obraz. Beži! Beži! Rekla sam da se skloniš. Neće. Neće da žrtvuje još jedan honorar. Fiona? Evo ti ja brineš za moj. Kakav ovo je paradoks? Ja što rekao, ona Fiona neće mi poljubiti, pa Fiona ludi za mnom. Dalje. Beži, metar dalje. Fiona ti je u kući tamo. Ajde. Kako ono Fiona? Ono je... Ko je one... Ne zanima me. Ko je babečko priča? Oho, Asterix i Obelix. Tako lepa, prosto pamet da ti stane. Tebi nema šta da stane. Lepo vaspitana, fina devojka. A nisam ni vaspitana ni fina za tebe. Da se vrline smatraju za mane. Ti nemaš čime da razlikuješ vrline od mane. Retko ko te zna da ceni kao ja. Kad te vidim, odmah proradim i mašta. Nemoj me dodiruješ, dobit ćeš po nosu. Slučajno tako suptilna, tako opasna. Nisi ni svestan koliko sam opasna. Jesi. To mi je u krvi. Ma ubi me, dođi da te cokim. Kakva babečka ti ne ide do kolena. Majke. Pa to je neka visina, otprilike. Kako? Te visine. Pa do kolena ti jeste. Šta sam mi rekla? Kako? A nisi ni ti mnogo više. Aj prekli usta. Kupi se. Mogu da ti poližem dlan. Možeš samo da dobiješ ovako pljusku po nosu. Ja to i hoću. Pomeri se. Važi. Pomeri
Pomeri se, šta ti nije jasno? Poliratkinja pocrvenila se. Ja kad dođem pored tebe, ti mora se nasmiješ. Ubilo se. Natara je da persira. Dva idiota. Ja zamišljam svoju facu. Ne znam, to je meni najteže. Ne, pa sad imamo... Metar. Ne, pa gdje ćeš na mene da sedneš? Ne, u tebe. A šta dobiješ ovako? Nemoj sad u levu facu, sad u desnu. Zaboli me ovo, skloni se stavlja od mene. Ovo je dobro da vežbaš eskivaža, ono, kao gledaj sad, bez Lele zna i kung fu. Mene svi biju sutirao, ja kao nasilnik na ženama. Šta se kuva za ručak? Ovo nije u redu, znači ja... Nema šta ti meni da prilaziš? Pa što? Mi smo drugovi, brate, šta? Ne, nisam ja vama. Ovdje nikome od vas, Ima neko ja da ovdje hoće da me nisam zagrli, drugarica. ljudi, ja sam tužan. Ja sam vama reality Mene niko ne voli. koleginica. A ima neko osjećanje da me zagrli, neko? Ja sam vama reality koleginica. Niko? I zabole me ovo za sve vas. Hoće neko da me zagrli? Neko? Nema niko da me zagrli. Stvarno sam toliko loš čovjek ili... Sam stvarno toliko očan. Zagrli ogledalo virtualno ispred sebe. Niko neće... Ako me počeš na leđa, zagrlit ću te. Znaš one ljude što idu i grle drveća, onako pušaju. Ovo je jedini zagrljaj koji sam dobio ove sezone. Kažu kao smiruje. Pa se ovo smiruje stvarno. Tako vam drugarica što pijena u autobus, uzela šipku i rekla, moja se. Misli kad mora da grlim mrtvu prirodu, brate, niko neće me zagrliti. Stvarno se oče, stvarno niko ne bi me zagrlio od Jer vas. ti znaš uopšte šta je mrtva priroda? Prvi jutar. Šta je mrtva priroda? Nesreću je. Stvarno niko ne bi zagrlio, ljudi. Niko. Baja se. Moja se. Da ti kažem da mi nacrtaš mrtvu prirodu, šta crtaš? Stvarno niko ne bi zagrlio od vas. Dođi. Jel moguće, Ognjene, da on ne zna šta je mrtva priroda? Dođi. Da ustajem. Jelena? Šta? On ne zna šta je mrtva priroda. Ja znam šta je mrtva priroda. Dvojica su se tako smuvali. Kako imate zagrli. Eče, ti si rekla da ne zagrli. Ja kao prijatelj. Pa naravno da ga... Pitaj bakit. Pitaj babu. Zagrli svakom prije. Naravno. Ogi, ti, brate, nećeš zagrli. Znači, Ogi me poljubio u glavu pre neki dan za laku noć. to je bilo pre mjesec dana. Rekao je ljubav i laku noć. Da. Jel moguće da ne znaš šta je mrtva priroda? Ja znam šta je mrtva priroda, nemoj ti me Nemaš duši. ti pojma. Ti si tako češta. Fiona, znaš šta je mrtva priroda? Ti znaš šta je mrtva priroda. Šta je mrtva priroda? Jerry, kiss me. Very much. Šta je mrtva priroda? Jumping from the chest. Ovdje imaš više She mrtve said. prirode nego žive. Jerry me poljubila. Kad smo se upoznali. Evo, to naša najviše mrtva priroda. Zabeležit ću i to. To je mrtva priroda. Zabeležit ću ja u spisak jednog keca. Šta bi Kažu, naći? šta je mrtva priroda? Kad bi crtao mrtvu prirodu, na crtu uvijek snežu. Ja sam življana u svijetu zajedno. A kad bi nacrtao živu prirodu, nacrtao bih sebe, sa osjećanjima, nacrtao bih sve ljude, nacrtao bih i snežu. Rekla sam da budeš realan, A a ne mrtva priroda je povijek. sunce, Mrtva priroda su je mesec, Mesec mrtva priroda. Mila Maj. da. Mrtva priroda je kamen. Mrtva priroda je Mrtva priroda je kruška ubrana sa granom na Kamen. stolu. Tako je, bravo Elena. Mrtva priroda je kamen. Ovaj ćup pun voća. Mrtva priroda je... Jabuka, Mrtva priroda je... grožđe. Ne, dobro, to da. Mrtva priroda je kamen, mrtva Cvet priroda koji je ubere. zemlja, sve mrtvo. Mrtva priroda. Da. Muko, crna muka. Mrtva priroda je jakšićke na Kosovu, supi. Mrtva priroda je snežina dlaku u ogivim ustima. Pa kad se nabio kao ti sedi ovdje, nije ni čudo što mu kosa ušla. Iz pičke materne. A živa priroda je čovek, životinja, biljka, koja je u zemlji, koja raste, mislim to. Živa priroda je vazduh, koja ne može baš da se... A je li živa ili mrtva priroda taj tvoj prevrnuti šorc? Znači, to je neka vrsta prirode. Posrana priroda. Kako prevrnuti?
Šta pričaš? Šta ti pričaš? Šta ti pričaš? Ovo prinuti, sorry. Dok je imao kosu, ličio na mog tatu kad staje naočar. A ako ćete da pričamo naučne teze, izvolite. Možemo da pričamo o bilo kojoj temi. Otkačeni profesor, jel se sećaš tog filma? Izvolite, hoćemo prva tema. Religija, to znate najbolje znam. Šta vas interesuje? Nauka, biologija, geografija, fizika? Geografija. Izvolite, deco. Biologija. Biology. Snežo, ćeš prva. Kako kažeš Rika, sa fakulteta. Geografija. Opšte narodne ribolove. Pitanje za Snežu. Ja sam morala da... Kad ćeš da mi vratiš moj? Pitanje za Sam Snežu. morala da budem profesorka nečega, bila bi geografija. Opiši mi prirodu mrtvog mora, kako je nastala, gde se nalazi mrtvo more, šta je mrtvo more i to je to. Ne znam ništa oko mrtvog mora. Dobit ćeš jedinicu, izvoli. Ko? Gde se nalazi mrtvo more i šta je mrtvo more, izvolite. Real. Ajde. Na pijaci da me pitaju, znaću. Gde se nalazi mrtvo more i šta je mrtvo more? To je geografija, rekao si da hoćeš polje geografije. Izvolite. Ne znam gde je mrtvo more, ali znam zašto služi mrtvo more. Zašto služi mrtvo more? Da ne možeš da potoneš. Dobro, Zato što zbog ima čega? previše soli. Tako je, a šta je mrtvo more po prirodi? Pa voda. Jezero. Jezero. Mrtvo more nastalo zbog urušavanja ovih Slanih stena, mineralnih stene, bla, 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 i nalazi se gde? U kojoj državi? Nikad čula za Izrael. A to si znala kad sam ti ja rekao. Tako je. Dobro. Ena, koja je tvoja omiljena oblast? Ogi. Pa to ćemo posle 12. Seksologija. Seksologija. Pa ja i nisam očekivao nič pametno. Ogi, vaša omiljena oblast. Biologija. Šta vas interesuje? Neka Kad ozbiljna ćeš da mi tema. vratiš? Neke životinje me interesuju. Jel si čula, Elena? Jarići. Moja omiljena oblast je štelovizija. Izvolite. Nemam omiljenu temu. Ali Kako ne možeš? šta vas interesuje? Ima li nešto što vas muči u životu? Šrek i Fiona. Su u stvari Sneža i Peca. Peca Zeznuli koji smo sad vas. ovde njih kao nešto uči, a kad je trebao da odgovara na pitanja na pijaci, Na pijaci može da se gasi klima. sad sam je opalila, malo da se Hladno mi je, udatne ženo. vazduh. Nema Pa koji vazduha. vazduh? Klima, Dobro, kolega, možete krovačina. ugasiti klimu, pa ako se unesvestimo ovde, unesvestimo. Onesvestimo. Šta ti je s rečnikom da? Koleginice. Previše si pričala. Neudobna nam je garnitura ovde gde smo spavale, pa se nisam baš nešto najbolje naspavala. Ja mogu sad i na podu ovde da legnem, zaspala bi. Stvarno. A meni mora sve da bude udobno. Ja sam kao ona princeza na Zrnograška, sve osjećam. U svakom slučaju, koleginice, jeste vi čuli da Peca ne zna azbuku? Ne. Nisi to čula? Ne. Znači ću ti posle da ti pokažem. Pa kad smo koleginica Kristina i ja vodile ovu emisiju, dali smo do znanja našim gledalcima da mi možemo da budemo voditeljke, obzirom da znamo. A možeš, molim te, da nađeš odmah to i da pustiš. Ajde da pustim posle reklama. Moram da ga pronađem. Moram da ga pronađem, ali pustit ću ti, obećavam. Ali dobro, probaj sad da ga tražiš. Sada probam da ga Pa tražim. da, Ajde, sad ću da probam da ga tražim. da ga nađeš. Da ga nađem, tako Da ga je. nađemo! 0677 77300 800 je naš broj telefona. Nadamo se da će uskoro neko biti sa nama na vezi da prokomentariše. Pa mogu slobodno da kažemo ovo ludilo. Evo ga. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan, devojke. Kako ste? Dobar dan. Ja dobro, kako vi? Evo, nikad bolje. Može li da se snađete kod ovih ludaka tamo? Gospođo, da čujem kako se vi snalazite. Ja ne mogu više da ih podnosim. Ovo nije normalno, ovo nije farma, ovo je ludnica. Ovo stvarno stidno da se gleda. Jel da? Ovo nikada nije bilo ovako. Gledala sam od još pre 10 godina u početku kako su bili pametni ljudi, deca pametna. Ovo je sve ludo. Da kažem da piju nemaju piće, nego su iz mozga nenormalni. Prirodno. A zamislite da imaju alkohola upolo kao u eliti. Šta bi onda bilo? Ono bi bilo, stvarno bi bilo za ulaznicu. Zamislite tu, evo sad kako pričate, razmišljam tako nešto. Rekao, zamisli da imaju po 2-3 piva.
Šta bi se Lele, bilo bi baš lele. Strašno. Ove ženske, ajde ovi muškarci, dobro, muško je muško da kažemo, ali ove ženske, ove jedne drolje raspale, ona, Jakšićka, toliko je namazana. Ovo nije normalno. Trči po onog dečka, kaže, ja nemam ništa sa njim, ovam trče u slamu svaki dan. Ste videli vi to? Šta li oni rade u toj slami? Pa šta rade? Ljube se, miluju se, vole se. Pa ne može da imaju seksi, jer imaju kamere. Baš je stidno, ali ona, ne znam. A najveća tračara, zna da su šeredi, izvineti da su pere. To toliko bezobrazna, da ne može kad dođe, on čovjek ne može da dobije reč od njega. On kaže, dosta, ućoš, Jakšićka. Ona, oću, jao Bože. Ste vidjeli vi to? Neće niko da očisti. Jadan onaj dečko, ja, brate, njega žalim i njega volim. Evo sad se malo smirio, rekao mu Prota, nemoj da se svađaš, diži ruke, ali opet on mora da ide povedi, sad će da rade. Za Božu. On je dečko digo ruke, što kaže, pošto ne mogu više da kidam živci. Pokidao živci oko njih. Stvarno je on pokidao živaca od nje, bezobrazne. Da li ste vi gledali koliko su oni pokrali? Ono nije normalno, ispod kreveti pune džakove. Ste vidjeli Jakšićkin i Babejčkin štek? Babejska najviše. Molim te lepo, ona je uzela jednu kantu što se stavlja mas i jedan lonac i kaže Proka, sram te bilo je pereš gaćunji, što se kuva tamo, što se sprema. Ona zavela pa se smeje onako blesava, glupača, prljava, samo zbira da jede. Napravili se kao svinja u njene 25 godina, ona se napravila kao da ima 40. Ko mečka su goja. Videla sam malo pre baš jedan klip, nešto sam tražila i izašla mi je ona pre samo tačno 2 meseca, koja je u stvari to razlika koliko se ona ugojila. Nije mi jasno kako tako dozvoli, pogotovo što je žensko. Nema fizičke aktivnosti. Samo sabira da jede sa 3 strana, sabira. Oni se lipu tamo hrana, tajstire, peru gaće tamo, nose lavor tamo, gde se prdi, smrdi. Molim te lepo nose hranu. Pa stvarno je stidno gledati ono je užas. Kako je, nije grozo. Aj, nemoj da peru one posteljene. Iznesi bre da se to provetri, da ulazi malo vazduh. Lepo vreme, nikad i prolet nije bilo lepše nego sada. Pa da operu onaj veš, pa da iznesu napolje, one naređale onda na šporet. Jo Bože, grozno je gledati. Ono je grozno gledati. Ali ima neko da vam se dopada? Kristijan. A neka ženska osoba? Pa i Boža, dečko, oni su njega isterali iz takta. I Boža je dobar dečko. Evo sada digo ruku od njih, smirio se, što kaže, pa ne mogu više izgubi živaca od njih. A kako vam se dopada njegovo gazdinstvo? Pa šta radi njegovo gazdinstvo, on siroma hoće da ih spremi, da ih što više da lepo pojedu, što više da ih bude dobro, da ih naredi, ali oni ga ne slušaju. Evo, on neće hleba. On je jutros rekao, ovo debelo, ovo svinče debelo, da umesi hleb, ono kaže, ja neću. I šta mi radi? Digo ruke, dečko. Ali, gospođo, ja mislim da nije to što oni neće, nego što ne znaju. Ja mislim da znaju. Ona Jakšićka i ona Belava, ona što uvotila onoga dečka, ona može da mu bude majka. Elena. Na sve da radi. Ali kaže, ja neću ti mene da narediš. Šta si ti mene da narediš? Neću
ću da radim kad mi kažeš. I onda digao ruke sad da radim. Sad radim. Užas. Užas. Ona su uvatila oni 3 zeca tamo, da ih čisti, da ih hrani. Kad je otišao jutro Proka, kad vidio koliko je mokro kod nje, on kaže, jel ovo ti očistila, jel ovo očistila? Ona zavela pa se smeje. Stvarno glupača teška. Glupača. A ovaj Sale i ona njegova, ona Rea. Ono su lenčure teške. Dok je malo mesa. A dobro, ali ne možemo da kažemo Sale kuva. Ne više, nema više mesa, neće više da kuva. Nema mesa da krade. On je, molim te, kulen mu našli 3 pruta i čajnu koliko je pokrao sada kad su našli ove džakove. Sram ga bilo. Da ne priča drugo šta su pokrali. Ali mesa, ovo nije normalno. Sada više, pošto nema mesa, nema kobasice, pojeli su sve što i malo, sad on neće više da kuva. To pametno. To pametno. Ne bre. Može mi se, kaže, ću da kradem. I šta mi možete, kaže. I ništa neće sad da radi kako nema, da sprema nema mesa. Neće da radi ništa, eno. Pa najlakše je spremiti meso. To je najlakše spremiti. 100 kila. Molim te, lepo, dok je malo, on je spremao, krkali, krali, jeli. Ne mogu da verujem šta narod gleda, stvarno. Jedva, Sneža malo ona, i tako Sneža, možda kažeš. Kako ume kad? da joj odgovori, ume ona da joj odgovori, mene moja baka učila ovako, ja mogu ovako, mene moja baka ovako. Posadila i sad one ruže, oni su kopali one ruže. Mislim, trebali dublje one rupe da iskopaju, ali nekako, ona kaže, ja ću svakog dana da polevam, pa će da se prime, ne znaju li da posade pojedini, ali ipak neko zatrpali onu zemlju, onaj pesak, ono kamenje, trebalo da se ono izbaci, pa samo zemlja, ali nema veze. Peta je nekako kopao one rupe sa onog, ja mislim da Runja je kopao malo, ali neće ni Runja. Malo, uvati onaj, a što bode po iglu, vrće se, on je najviše len onde. Runja je onde najviše len. Ne mogu da verujem. Dokle kaže da radim da me koristite? Pa si došao da zaradiš, novac ubio te vrh u glavu. Zašto si došao da zaradiš, a nije da se foliraš tuna? Foliranti, teški foliranti. Ono nigde nema. Ona je Kristina sve što je trebalo da se zakrsti, da se napravi, on je sve to uradio. Sad mora da napravi neki deo tamo da zatvaraju one jariće idu po kreveti, pišaju po sobe. Ne mogu da verujem. Ona Lili neće, rekla je, ajde podelimo zajedno da oribamo pato, da jedi govna svakoga naradiskona, bože, ljudi, bože, jedi govna. Ti mene ne možeš da narađuješ, napravila se neka gospođa, nadula one grudetine, one guzetine i one usnice. Jao Bože. Strašno, deco moja. Nemojte da se nervirate vi. Ja sam izgubila sve da volela sam u početku, ali nema šta da gledaš. A kako gledate na Runju? Fin momak povuče nešto u poslednje vreme, ga nema, ne svađa se. Kaže Lenština. Runja se ne svađa, neće s nikog, ali neće da radi. Lenština. Ali opet bolje da se ne svađa nego da... Ipak bolje da se ne svađa, da se ne čuje bar. Pa je. Samo uvaćaju one lončiće, ajde lončiće, ajde kafa. I ovaj petak sad napada vode belo tuna, ste gledali? Pa da, bre. Ali s njom ona kad mu prdnu, Jeste videli vi to? Čuli vi to kad je on to rekao i još njoj to smešno?
Ona pušta izduvne gasove. Sramota. Za damu. Jel mislite da tako jedna žena treba da se ponaša? Pa ne može gore biti, ne može gore Mi biti. čuvamo tu tajnu, mislim ne čuvamo tu tajnu, ali za muškarce žene nemaju gasove. I ona nas je sad razotkrila. Ona je to namerno. Namerno? Namerno A ako ništa, da bar ga nije pokrila preko glave i da je to uradila. Zamislite da je to uradila. Ovam trči po njega, ovam kao se brani, ovam jaše ga i trči po njega. Sve mu pobacala. I veš, i jasnog, i rasurila krevet, uče, čudo bilo. Ono je žena glupa, glupača. Ono treba, ja ne znam, kad budu nominacije, sve bi ja ono isterala. Osim Bože da ostane onda i Kristijan. Niko drugi. Majke bjelo. Ono je jedno čudo. Ono je jedno sramota. Znači, po vašem mišljenju, Kristijan prvo mesto, Boža drugo mesto. Koje je treće mesto po vašem mišljenju? Kako mislite? Ma ja ne bi dala treće nikome. Nikome? A Barbie prala je sudove? Koga da prebereš onda? Koga da prebereš? Pa Barbie prala je sudove. Barbie je u početku tako lepo bila se pokazala ali sada je kako da ti kažem i ona počela da se svađa i ona počela ružne reči da izbaca. A krasno dete onako kako ga pogledaš kao da ali ne može ni ona samo da pere velike sudove. Treba dvoje njih. Pa jeste. Ali neće niko. Ipak ja se nadam da će ona biti treća. To vidite da smo našli treću osobu i treće mesto. To postoji. Da. Dobro, hvala vam u svakom slučaju na ovom divnom uključenju, sve ste nam lepo rekli. Svako dobro. Nadamo se, takođe, nadamo se da ćete nam se ponovo uključiti. Koleginice, ja sam ti našla klip. Ajde, puštaj odmah. To je klip, ja ne znam da li znaš za taj klip. To smo puštale Kristina i ja, ali pustit ćemo ponovo da bi ti videla. Peca se udvarao Sneži. To se vrlo lepo udvarao Sneži. Da, onako poezije je bila, pa je on donio tu neke lepe rime, prelepe rime. I onda su došli do toga da Peca ne zna azbuku. Puštaj. Ajde da gledamo cijel klip, može? Moje želje puste. Jao kako sanjam da ti ljubim usne. I završiš u bolnici. Jao Snežo, Snežo. Ličiš mi na jutarnju rosu. Jo, kako želim da te milujem za kosu. Jo, Snežo, Snežo. Tvoje oči plave. Sive su. Moja ljubav prema tebi doći će mi glave. Hoće sigurno. Jao, Snežo, Snežo. Rado bih te ljubio. Kogod te preko pogleda, odmah bi ga ubio. I to je tvoj problem. Jao, Snežo, Snežo. I da imaš muža. Ukrao bih te kao da si lepa zimska ruža. A ruža u veni. Snežo, Snežo. Pored pogrešnog muškarca. Pa eto. Ali ja, otkud ti znaš da ja nisam pravi, mlađi? Znam. Ne znaš? Znam. Ne znaš? Znam, ne radiš. Nisi mi dala šansa. Moram te radim, to su stereotipi, ženo. To su stereotipi. Mora me radi neko koji ga pogleda u oči. Kad ti ne... A šta fali mojim očima? Sve. Azbuka, abeceda, grčki alfabet, sve. To sve imam. Evo ti azbuk. Evo ti prvo azbuk. A, B, V, G, D, Đ, Ž, E, Ž. Čekaj, bre. Čekaj, znam. Znam azbuku. Čekaj, Znam, bre, gledaj me u oči, pričam ti, nego sam se zbunio kad pričam s tom. A, B, V, G, D, Ž. E, J, K, I, L, M, Nj, N, O, P, R, S, U, F, K, S, Č, Đ, Ž, Č. Čuj Bože, da li da se smijem ili da plaćem? Ma dobro, bre, ja imam taj... Tvoja azbuka izgleda ima umjesto 30 slova 23. Čekaj. A, B, V, Ž, A, B, V, G, D, Ž, Ž, A... Znam, ne, ali to je trema, evo verujem. Pitaj nešto drugo, to znam. Ja ne verujem. Evo, postoji nešto. Evo, to je koliko sam se ja pogubio. Ti mene muvaš, ne znaš ni azbuku. Ali ja sam se prema tebi izgubio.
Ja kad tebe vidim, evo sutra... Ti si izgubljen slučaj, očigledno. Kad sam te Čim vidio... nisi mogao da naučiš azbuku, mučeniče. Ja kad sam te vidio, ja prvi Sad te gleda Neca i gasi televizor i kaže, jel moguće ako te bude čuo? Ja prvi put kad sam te vidio, meni se do osnovne škole sve izbrisalo. Ja ti ne verujem. Do osnovne škole mi se sve izbrisalo. Čak ti ni Peki ne verujem. I predškolsko se kroz maglu sećam. Evo života mi. Njema sa mnom šta traži nego ko ne zna. Ma naučit ću, bre, ženo, evo zbog tebe ću sve da naučim. Evo učim. Ja, mila majko, ladi, molim te, muzi tu kravu i ne filozofiraj. Mislim, daj da muzem ja kravu, da pokušam. Ne, nemoj da se mučiš, ja ti kažem. Rekao je gospodin Proka, sluge moraju da muzu, a ne peca. Ti moraš da učiš, ženo. Pusti ti Javčeka Proku, zna on da ga ja poštujem. Ali ja neću da dozvolim da se ti mučiš. Evo ja, kao pravi muškarac, stajem iza tebe, ispred tebe. I ako treba nešto da ti se desi, da te pogodi munja, grom, da te neko nešto, prvi stajem. Ubijte mene, nemojte nju. Evo, sad, evo, Ruža veruje meni, je li tako, Ruža? Ti baš nemaš sreće. Evo, bravo. Evo, smislio sam ti pesmu u sekundi. Nikad nisam smislio pesmu u sekundi. Sigurno sam. Ja to pišem u glavi. Pišeš u glavi, sigurno. U glavi pišem. Ja ne pišem rukama, ja pišem srcem, dušom. Sad bi ti pevao. Mogu samo da zamislim kako pišeš rukama. Hej, Snežana, usne su ti kao vino, a to vino drugog opija. To je tačno. Hej, Snežana, oči su ti plavo more, kad bih njima zaplivao ja. Udavio bi se. Ma nema veze. Vjerujem bi te ovo. Snežo, 9000 metara na nebu sam ja za tren. Glasit će ti se Kad mi osmeh daš? Peco, ne daj se muzi kravu. 9000 milja ispod mora, na dnu sam ja, kad me ne gledaš. Super, potonuo si. Idemo da muzimo kravu. Molim te, skloni ga odatle. Ja da ga sklonim. Njemu je baš lepo. Evo, ti budi tu, a ja ću da ti pevam, može? I da muzem kravu. Moram ja da pokušam da muzim. Ne, mama, Makar ne. da pokušam. Pusti ti, ja dok sam s tobom, ti ne moraš ništa. Ja ću tebi da... Ja bih zbog tebe skinuo iz zvezde sa neba. Evo, gledao sam... To je ona pesma. Šta ću onda ja da gledam sa dečkom posle? Ako ti pokupiš sve zvezde sa neba, šta mi posle da gledamo? Ma, dečka ću ja da rešim. Imam Božu, njega ću s Božom da smo... Ne. Da. Nikad mi se nisu dopadali momci koje privlače drugi muškarci. Kako nikad ti se nisu dopadali? Momci koji su u tom fazonu. Koji su u tom fazonu? Pa ja ne znam baš, ali... Čekaj, sad ću da dođem. Znam ja. Sad ću da dođem. Ti slušaj, ti sad moraš samo da uživaš, okej? Ja muzem kravu, a ti uživaš, okej? Hoće ja da muzim kravu da pokušam opet. Snežo, pokušala si juče i krava je doživjela nervne slomove. Tako da ja, iskreno, ja bih volio da sam ja krava. Pa bi te pustio da mi radiš šta god hoćeš. Ali ne može. Mila majko. Ja o tebi, Snežo, na tebe mislim non stop, po danu i mraku. Kažeš horoskop, u istom smo znaku. Nismo u istom znaku. Ali, a ko veruje te horoskope? Vidi zašto, on jede ovo. On jede slamu. Nema to veze. To je njemu kao grickalica. Kakva grickalica, znaš koliko mu onda treba slame, on sve pojede. Neće da pojede ništa, ne brini se ti. Hoće, znaš koliko sam stavila, celu balu slame sam stavila i ne vredi. Ne brini se ti, opa. Sad. Izvini, Snežana, da li biste... Ja se zaista izvinjam što morate da ustanete. Pa, samo ti reci. Izvinite, molim vas, kako si... Jao, majko, šta mi rade, devojke? Evo, ja ti priznajem, ja sam imao mnogo lepe žene na svetu, devojke. I to su bile i Smederevke, i 300 čuda je tu bilo, znači, iz raznih krajeva, ali evo... Ali imaš neki tajni zadatak da me Nemam kakvi tajni zadatak, ženo, slušaj, ja sam, kad sam tebe vidio, ja ne mogu sebe da zamislim bez tebe. Evo, ako budem nešto se meni desilo, ti si kriva za to. To je dobro. Infarkt ili tako nešto. Pa šta da ti radim? Pa jebi. Uzmi kardiopirin. Kakav Donesite mu preventivnu kardiopirin. Kakvi, ženo, ne mogu da zamislim život bez tebe. Dala bih ti ja moje lekove za pritisak. Kad se obučeš, kad se obučeš u onaj minić, ženo. Znaš li šta meni uradiš?
Šteta što se tad ne setiš azbuku, ali svih 30 slova. Kaki 30? Ne samo 23. Evo, ti se me pitaš ko je napisao azbuku, ne znam, ženo. Ko je smislio to, ne mogu, izbrisala si mi sve do osnovne škole, bre, ženo, i osnovnu školu za mucko je... Kamo li da sam te pitala staroslovenski? Kakvi staroslovenski, to sam samo malo dok sam Bibliju čitao nešto i... Ženo, ja kad tebe vidim, ja zaboravim i sve stihove iz Biblije, i psalmove, i psaltire, i Mojsijeve zapovesti, sve. Ti si žena, ti si... Ja nisi zaboravio kako se muze krava? Ako jesi, onda ćemo imati problem. U problemu smo, Ružo. Ne znam, evo. Ružo, on poblentavio. Ti znaš da sam ja... Jel vidiš ti ovo, Ružo? Ja sam što se životinja tiče stvarno profesionalac. Vidiš, evo, ja se ne znam, ovu srnu mora da stavimo. To nije srna. Kako nije srna? Polako. Kako nije srna? To je jare. Eto, vidiš. Ja u tebe... vidiš. Šta je, bebo? Šta on radi? Ja ne, eto, vidiš. Ja ne znam više šta pričam, ja sam... Imaš Petru, baci Petru. Ne može jedna da bude napolju, a on unutra. Naravno. Ne može jedno jare da bude napolju, a drugo unutra. I ti kad... Evo, ti mene da uvrediš. Uvredi me. Kaži mi nešto. Pa ja ne vrećam. Ma ti si mene uvredila... Ti si mene uvredila tim što si se pojavila u moj život. Uvredila si me. Zato što sam tada shvatio da... Ja sam mislio da u životu imam sve. Ali sam shvatio da nemam osobu koju želim zauvek. Evo, veruj mi. Idi, šta ti radi? Pazi. Zbog tebe bih... Pa ne znam šta bih uradio. Šta si radila, bebo? Gledao sam sinoć zvezde na nebu i pitao koja je tvoja. Da je skinem i tebi snežno donesem. Kad izađeš i pogledaš iza štale, ovako ima u ovom pravcu jedna jedina koja se vidi, ta je moja. Da je skinem i tebi snežno donesem, samo da budeš moja. Ne treba tebi zvezda sa neba, ti si obična žena. Tebi samo treba kada se probudiš neko da ti kaže dobro jutro moja voljena, da li te iko voli kao ja? Dobro jutro moja voljena, ne volite niko kao ja. Jel si realno? Dobro jutro moja voljena, ne volite niko kao ja. Super, blago meni. Sad idi muzi kravu. A dobro sad je. Hvala. Mogu da sedem. Možeš U stvari daj, probat ću ja. Moram ja da probam, makar malo. Ajde, probajte, ali ja ne mogu da dozvolim, Snežo, to je... Šta ne možeš da dozvoliš? Ne, ti si moja princeza. Ja sam vas nazvao princezom. Ja sam vas prihvatio... Ne, Lakić me zvao princezom. Ja sam prihvatio da vi mene zovete i vašom drugarcu, sve, da se ponizio sam se ispred vas. Ali nema ništa lepše nego da se poniziš. Vidite kako vi obučeni delujete kao najlepša žena na svijetu. Daj mi ovamo, ovo su mi latice za šta. Te vaše sede kose su tako lepe. Lele. To uhvati ono tako. Beži! Nemoj slučajno više ikada da si to pokušao. Nemoj ti da me... Skloni se dalje od mene, imam refleks. Ma kakav refleks, ženo, ja te branim. Nemoj, Snežo. Mislim, neprijatno mi kad vidim kako je hvataš. Ajde, ustanite. Daj, moram da probam. U praznu prvo. Ajmo polako zajedno, može? Ne može. Snežo, treba da pomuzemo to dok Pinky ne završi. Prva malo baciš. Bacila sam. Ne vučemo, Snežo. Rekli smo da ne vučemo. Čekaj. Neće, druže. Gledaj. Uhvatim ja. Ne vučemo. Ne vučem je. Ne plaši se i kad te napadne da te šutne, drži to između noge. Tako. Ovako malo. Čekaj. Slušaj. Znači, vidiš, ona će kad napadne, otvori ruku. Gde je znam da otvorim ruku, sekundu? Pa vidiš, sad sam dobio udarac preko prsta. Vidite da sam i reflekse. Vidite ste mi oduzeli sve moći. Samo gledajte vašim lepim... Bolje ti gledaj kako krava pije nego što gledaš u mene. Vidite, ja se ne plašim te muzem krava. Ja gledam u vas i muzem krava, gledajte. To je stvar... Jeste vidjeli? Ja sve to znam. Ti znaš. Znači, nismo povukli Vimu. Vimu.
Kako su ovo lepe stvari. Predivne stvari. Ne znam na Kada koje... džeža za ijekaljem na nje opera sa teći ufahaca čđš. 0677 300 800. Žao mi je da sam ovaj klip propustila. Iskreno nisam ispratila. Ko zna šta sam ja. Imala sam nekih svojih pametnijih. Kako se ja odmah pogubim ovako? Moguće ovo kod Amina, moguće ja ne znam je. vrti šta je ovo. Pa da ti odgovorim šta je ovo sad, ili ćeš posle emisije da ti odgovorim? Je, ali najjače mi je ovo. To na blok. Ja da ti kažem. Blok je pola zdravlja, ljudi moji. Sve što možete, blokirajte. Sve što vam donosi negativnu energiju, blokirajte. Nemojte da dozvolite da vam iko remeti vaš unutrašnji mir. Ovo kaže moje koleginici Mini, kaže moje koleginici Marini i kažem sebi i svim dragim ljudima. Ne dozvolite da vam remete mir. Htjela sam da snimim, Marko. Hvala, Neću dobar da dan. pošaljem ovaj motivacijani govor. Gospođo. Ukli smo. Prištedimo malo naše bubne opne, treba će nam još neki period. Bilo je lijepo. Halo, dobar dan. Puče veza bez obaveza. Veza bez obaveza. Dok mi ne uspostavimo vezu, koleginice, imamo klip. Ja, čekaj, sad se on, izvini, ovo je bilo 11. Tako, pre 3-4 dana. On se prešaltao u stvari... Čekaj, Babićka, pa onda Sneža, pa ponovo Babićka. Jer je dobio šut kod Sneže. Pa da, Sneža ga je, boga mi, otresla, fino ga je otresla. Baš ona koja sam komentarisala kad se meni udvara tako neki muškarac. Evo, naježila sam se, pipni me. A baš i se lepo udvarao, čekaj da ti pipram. Kakva nežna kožica, ljudi moji. A pali mi žari. Kako oni mogu da znaju da li ja... Pali mi žari. Nije, baš si nežna. Da. Baš si nežna. U svakom slučaju, koleginici. Da, njih dvoje... Pa da, on se opet prešaltao na nju. Ali nju je baš lepo muva, moram da priznam. Da. Baš je onako lepe rime davao. On piše pesme u glavi. Da, i to je sve baš lepo zvučalo sve do momenta dok nije otkrio da ne zna azbukom. Bilo je lepo. Bilo je lepo. Ali mi možemo sada da pređemo na klip gde se Kristijan podsmeva Lili. Pa je spopada. Na koji način? Pa sad ćemo da vidimo. Budemo videli. A pazio. Gledaj ti ovo. Pa kao ja ne mogu. Jebem ti živote, majko. Dođi vamo. Dođi vamo da se ljubimo. Dođi vamo, vidi kakva si, jebem li ti sunce Valjevsko. Valjevska diva. Šta je kod vas? Je li kod vas sunce u Valjevu ili disko? Pa znaš kako, Kristijane, kad su sve tmurni oko mene, pokušavam da ja blistam i sijam. Danas si mnogo lepo obučen. A šta si s te tufice? Mogu da te poljubim u srce, u znak poštovanja. Možeš u obraz. Ajde. Što si ovo probušila? Ja ne bilo. Mnogo si šik. Znaš šta znači šik? Dobro se setila. Pa jeste. Dobri. Tako je nekad se buđala Slađana Miloševića. Pokojna i ona je skoro. Ali bradavičica ti se vidi, vidiš mi? Ne vide se. Jeste, malo. Malo gviri. Gviri naša bradavičica. Traži... Usta nečija traže da izmuzu. Šta radiš, Kristijane? Farbam ovo što niko neće. Niti ume, niti oće. Jel moguće da je ona na prozor? Popne se gore i viri iz prozora. Ko? Petra. Jene, gde je majke ti? Na prozor. Pustite je malo je. Samo ovo je sve sada da ne džipa ovde, znaš, dok ne napravim kapiju. Sad ću ja čim ofarbam ovo, a ofarbao sam na brzinu zato što duva dobar vetar. I odmah će da mi, a tanko mažem. Dao bi vama ovo da radite, nego ovo baš mora tanko, jer biste mi sve potrošili. Pa bi kapljalo ovde, onda bi se nervirao. Jao. A nemam nitro da mi daju da očistim ni ruke, ni ništa. Tako da sam morao sam da uradim.
Come to my desire. Vidi sad sunce. Dobre. Biće lepo vreme, ne brini se. Ja ne znam sunce. Šta je, Roki? Dere se sad moje. Ja sad mogu samo na sredini da prelaze. Gde su stolovi? Moram da oprskam ovo, jer ona skočila, nije videla. I ona ćelava, razumeš? Smorila se ovdje, udarila je. Znaš, ali pazi, životinje su pametne. I jednom im se to desi kraj. Znači, nikad više ne dolaze tu. Traže drugi put. Moram to da vidim. Evo, dobro. Kaže, ja sam majstor, ja pojma nemam sam. Jebote, nisam 1 euro zaradio od majstorije. Znam. Evo, prvi put. Ako ništa drugo, barem sam se namajstorisao ovdje. Ej, da treba, hvala Bogu. Seko bi krile šumu, pa šta da radi? Pravio bi. Đuro. Nemoj to isplašiti. Šta radiš, Lakić? Nema svrhe, nema potrebe da to pomoći. A šta ste okupili te kokoške tu vi? Zašto? Jel moguće? Frka im je da dođu vamo, znaš. I sad gledaju šta ova... Boga mi, bradavičice... Grudičice. Kristijan rekao. Kristina! Šta li ćeš da kažeš? Kako ti reaguješ na sve ovo, koleginica naša draga? Vidjet ćemo. Ako se ne javi, znači krenula je put Šimanovca. Tako je. Kristina, ako nisi krenula u Šimanovce, zovi nas. 0677 300 800, a ako se ne javiš, znači da si krenula tamo. To je tako. Ne znam, eto, vidiš to svašta se tu dešava. Dobro, ajde, ja generalno Kristijana ni ne shvatam ozbiljno, pogotovo kad su Barbie ili Lili u pitanju, jer nekako njih dve ne doživljavam kao, kako bi ti rekla, žene koje su njegov tip. Pa i to što kažeš. Nekako su mi one onako svoje. Njih dve mi deluju kao da treba da budu same plavuše koje su same. Da se drže pod ruku i da idu zajedno svuda. Tako je, kafidžonka, ručkić, večerica, tako je, diskotečica, pijačica. Diskotečičića. Baš ćeš ih na pijaci sresti. Dobro, nisi rekla sad i biblioteka. Pa biblioteka bila sledeća. Pa očekuj neočekivano, nikada ne možeš da znaš šta možeš očekivati od neke osobe. Dobro, tačno, kao i ja. Tako je, Mina, vidiš da se ti zeznula isto kao ja više puta. Očekivala si jednu stvar, a bila druga stvar. A dobila šipak. Šipak. Ali, idemo da vidimo kako nam to Barbie krade posao i intervjuiše Božu. Sad i Božu. Pa i Božu. Moramo, za današnji dan moramo opet da ispunimo neku kvotu Bože. Mora da, fali je Da bi Boža. subota bila kvalitetna. Boža je fali. Pošto su večeras nominacije. Jako sam uzbuđen i ne znam prosto šta da radim. Evo, tenzija je neka u kući, svi žele to veliko finale. Borba je oko životinja, borba oko kuhinje, borba oko imanja, tako da ne znam šta će biti do kraja. Mislim da će letiti glava. Ko je po tebi najvrednija osoba u kući? Najvrednija Babejić. A mi imamo drugu informaciju da je Barbie najvrednija osoba u kući. I Lili. Jeste, Barbie u spletkanju najbolja. A Lili? Dezinformacije, ostalo tu je ispravna jako i vrlo dobro da radi taj posao. Najbolje je u stylingu, stalno se preslači, montira, sređuje, peva i ostalo. To mi je najbolje, ali u poslovima Babejić. Ali ja ipak mislim da si ti ljubomoran na nju, pošto nećeš da priznaš činjenično stanje. Mislim da sam u pravu, zar ne? Kako doleti tom dekokteu ovim nogama? Molim vas, molim te, Lakiću, možeš samo da gledaš i da sanjaš, da maštaš, a da dodiruješ, naravno da ne. Ja se izvinjam. Sam te bilo, Lakiću. Da, najbolja je Barbie.
Naravno, to se podrazumeva. A reci mi, šta ti misliš, ko je večeras ugrožen od strane publike? Predrag Lazić Peca. Zbog čega misliš da je baš on večeras ugrožen? Nije se posvetio dovoljno životinjama u posljednje vreme. Nije se posvetio Babeću u posljednje vreme. Nije se posvetio svojoj drugarici Barbi u posljednje vreme. I nije se posvetio dovoljno sukobu između Jakšićke i njega kao i između Sneže i njega. Zatajio je malo. I to će gledaoci da osude. Da li misliš da on ne može večeras da ispravi stvar do večeras? Mislim, od sada pa do večeras. Ne. Jedino što može da ispravi jeste da mu poraste kosa. Ostalo ništa ne može da ispravi. To je nešto što mu manjka i definitivno će ga to koštati. Šta ti sa Jakrom, ko da ti je miš pojeo? Da li misliš da možeš da pobediš u ovoj sezoni Farme 8? Ne. To je nemoguće. Znamo da normalni ljudi ne pobeđuju, tako da nenormalno će... A što ja nisam normalan? Da li misliš da će da bude ženska ili muška osoba? Biće šokantno. Biće veliko iznenađenje i trešće se region. Vidim i Lili tu kao glavnog kandidata za osvajanje tog trofeja i... Ja se izvinjam, ako mogu samo da pozdravim moju porodicu, da iskoristim ovu... Sa nama Božo Čonc. Dobar dan, evo me. Čuli smo da postoji osoba koju ne podnosiš u kući. Man, to je nemoguće. Kažu da se ne podnosite, da postoji netrpeljivost između vas dvoje. Reci mi o čemu se zapravo radi i zašto ne podnosiš jednu žensku osobu, ti znaš ko je? Pa ne znam da li je to jedna, pošto ne podnosim njih 6-7, a toliko ih ima u kući. A reci mi koju osobu uopšte ne možeš da gledaš očima? Pa, na primjer, gospođo tebe pre svega. Aj, tebe bi stavio na mesto broj 1, a odmah i ovu dotičnu iza Milfaru nju bi stavio na mesto broj 2. Jer se ponaša neartikulisano i u meni budi neartikulisanu zver. A mi smo primetili da ti uglavnom ne podnosiš lepe žene, gde smatraš, pošto smatraš da nemaš šanse kod tih lepih žena... Čekajte, izvinite, vi želite da kažete sada upravo u ovom intervju da sam ja gej, gospođo? To si ti sam rekao. Pa ne, znači ne podnosim lepe žene. Šta vi hoćete da kažete? Molim te, skini stopalo s njegove butine, to me pali. Možda me vežeš tom bubicom i da me ucaraš po kuhinji? Molim te da me ne dodiruješ. Reci mi kako je stanje sa Elenom, da li tu ima neke šanse? Kako čuj, da li ima šanse? Elena je, Bogu hvala da se prekrstim. U 4. mesecu trudnoće čekamo jednog sina, zvaćemo ga Serafijam i sve super. A zbog čega to ime nije naše ime, srpsko ime? Pa ja vam predlažem da vi to... Taj Serafijapin će da sere non stop. Ne slušam ove metače signala, ove tu šetače kerova, nego hoću da kažem samo da radujem se što će ostaviti tata jednog malog dečaka. Ona će da bude naravno po drugi put majka i Bogu hvala, eto, pokaži da reality veza nije uspela, reality veza je tekako uspela napolju, evo sad kada smo napolju, vidite kako mi lepo funkcionišemo, moja Lena i ja, ona je to otišla nešto do trgovine, tako da sve u svemu super. Iznajmili smo stan, pošto čekamo da se novi ovaj što smo kupili, da se sredi, pa se selimo u njega. Mislim, kupio sam i stan, moram da napomenem, ali nije žena, izvoli. Da li je istina da smatraš sebe pobednikom Farme 8? Ja, gospođo, ne znam o čemu vi pričate, pa ja jesam pobedio u Farmi 8. Mi se nalazimo ispred Kalinić pijace i sada vodimo jedan sasvim normalan intervju, razgovor, kako vi god hoćete da ga nazovete. Ja jesam pobednik Farme 8, Bože Jones. Da me niste pogrešili možda sa onim Nikolom... To bi ti voleo i želeo da oženiš Elenu. Vi ste mene pomešali sa onim sagovornikom od malo pre, a to ne Nikola Lakić. On ima želju da pobedi, ali nikad nije. Ti si sanjao da si oženio Elenu i da si pobedio na Farmi 8, ali to ne može da se desi ni u snu. Ali jel vi vidite njen stomačić? Ali ja uvek kažem, vodio sam računa, ne znam šta se desilo. Ali kažu da je to dete Ognjenovo. Mi imamo proverenu informaciju da vi niste otac. Mene samo zanima da li vi to tvrdite. To je već potvrđeno, ali nisu odradili. Ja želim ovog puta da pozdravim ovog advokata i da podnese protiv vas i te vaše televizije optužbe. Ne, idemo da... Benka. A sa nama je Sneža Kušadasi. Snežo, kako si, Snežo? Čekajte, mogu ja još nešto da kažem da iskoristim ovih... Pa mislim, nije mala stvar imati intervju sa vama, gospođo. Meni je, ja kao dečak sam sanjao da budem vaš gost.
Ja sam vas gledao kad sam bio tinejdžer i evo sada želja mi se ostvarila da vodite sa mnom intervju. Želim da mi postavite još par pitanja, ali bez provokacija. Mislim, kakav ognjen, kakvi bakrači, ja ne znam ni ko je taj dečko, zaboravio sam. Sećam se da se malo komentarisao u Farmi, ali ja ne znam, on je prohujao svih hora. Znači ti se vodiš time, pazi šta sanjaš, možda ti se i ostvari i misliš... Ne, ja se vodim onim, pazi šta želiš, možda... Kako ide ono? Pazi šta želiš... Pazi šta misliš, šta želiš, šta sanjaš, o čemu maštaš, to je sve se odnosi na tvoje snove. To je tvoja parola, Cer. To je moja neka parola, malo sam izbunjen, evo sad izašao sam iz teretane, ta fitness centra, ono... Ne moraš da držiš ja idem, ono, pa navikao sam. Fitness nije sport, fitness je stil života, ono, Elena i ja, ono, trening, zdrava ishrana, ludilo, znači imamo dadilju, sve, ono, imamo dadilju, a još se nije ni porodila, onda možeš da zamisliš kako je negujem i kako je gledamo. Da li postoji devojka koja može da zameni Elenu? Pa naravno da ne. Pokušala jedna učesnica Farme 8 da to uradi, to je ona Lili Milfara. Ona mi je pisala, smarala me danima da se vidimo, ali jednostavno ne, ja sam lojalan, ja volim samo jednu, u mom srcu je samo ona, a ona je Elena. Zato Lili sanja. Elena Jones. A pitajte ga, molim vas, zašto Lili sanja? Lili sanja. A čime je Lili osvojila tvoje srce? Ne, ja ne znam o čemu ova gospođa priča. Ja sam njoj dok smo bili na Farmi 8, ja se izvinjam samo ako može budete parlamentarni, ja se izvinjam. Hoću da kažem da ja jesam nju sanjao pre na 4 meseca kad smo bili i... Ko je ovo? Ajde nastavite sim pa ćemo se vratiti. A ko si ti, izvini, molim te? Da li možeš da nam se predstaviš? Ja sam došao na Farmu. Ovdje može da se... Kažu da je ovdje reality. Gospodine, i ovdje ne može svako da uđe, nemaju svi tu priliku i šansu, velika je konkurencija i ja mislim da vi definitivno nemate šanse, jedino ako vam pomogne gospođa Lili nešto preko veze, ali vrlo teško. Gospođica ili gospođa Lili, tako da ne znam šta vi tražite ovdje. Ja sam bio na castingu i pustili su me ovdje da uđem, kažu, Farma 9. Pa vi možete da pokušate, ali mi ne garantujemo da će vas da prime takvog bljaka. Kažu da sam ja prošao testove u klinici i slikom me onaj Doljančević i onaj drugi Gugido. Kažu da sam do jaja za reality. Jedino gospođa ili gospođa Lili da ako može nešto preko veze. Ko je pobedio, radovo se i kaže pobednik Farme 8. Kažu, Božo. Ovo sam tako jaka da manifestujem. Šta su moje ušice morale da čuju? Izvini, koleginice, da te očistim samo malo. Ja sam bila zaspala. Pa vidi se. Slušala sam Božu, hvala, slušala sam Božu kako on u stvari pobednik. I daje intervju ispred Kalinić pijace. Tako, i kako je Elena trudna i čekaju bebu. Nisam zapamtila kako se zove beba. Nije, ja nisam. I iznajmili su sad stan zato što stan koji su kupili se sređuje. Da, i kao šta mislite ko će pobedi, pa kao ja sam već pobednik. Tako, mi vodimo sad običan razgovor ili intervju, kako god želite to da nazovete. U svakom slučaju, Boža zna kako se manifestuje i ukoliko vas je interesovalo kako se manifestuje se upravo na ovaj način, tako što pričate kao da se to trenutno dešava. Znači, ja ću sad kad izađem iz ove emisije da sednem u svoj Lamborghini i idem u svoju kuću u Majamiju. I jel ti tvoj Lamborghini leti po nebu? Pa sad, ajde, nećemo da zamišljamo nerealne stvari. Ja sam sad upravo rekla realne stvari. A čekaj, šta, upoznam ja nekog milijardera iz Majamija. Dobro. I udam se tamo, šta fali? Nije nemoguće. A ja ostajem u ovoj bednoj... Ne brini, vi napovršite sa sobom, sigurno ima neki drugare... Mogu da čukačice? Ne. Znači ćemo nekog drugara koji je također bilijarder. I šta da radim posle? Ništa, uživaš u životu, idemo ti i ja, malo shopping, malo plažica. A Kristina? Kristina se udala, šta da joj radim? Što nas nije sačekala? I nju vodim. Nju vodimo, može da ide s nama kao drugarica.
I Kristijana vodimo, ajde. Kristijan će da nam bude I Kiću i Kostu vodimo. I Koka. I Lili. I Lili. Tako je. Svi đuture idemo. Pa kako bez Kine? Kina! Kako bez Kine? Aj, majke ti. Ona da mi sortira ormar. To smo se dogovorili, Kina, da znaš. Samo ja ću da te zovem. A zovite nas i vi na broj 0677 300 800. Samo da proverimo sa režijom. Da li ćemo uskoro imati... Dobro, nešto veza puca. Ne znamo šta se opet dešava. Neke smetnje imamo. Nemojte da nas sabotirate. Nemojte da nas sabotirate. Subota je prelep dan. Toplo je, to je bitno. Pa da, sunce sija, kod tepsija, u mome srcu je depresija. Depresija. Mina, bre, ti baciš rim. To je inače rima od mog brata. Stvarno? Boris. Sija sunce kod tepsija, u mom srcu je depresija. Svaka čast, Borise. Onda radi malo na tome i sutra možda preprodaje pesme za 30.000 € Znači ti mi malo mu daš... Ja bila milionerka onda. Onda mi ne treba bilioner iz Majamija. Vidi, mnogo je jednostavnije da, na primjer, ti postaneš milionerka i onda mi ti kupiš Lamborghini. Pa da. Pa realno, možemo i tako. Jao, i dok ja i ti pričamo o Majamiju, Lamborghinijima, Babejićka i Elena leže oko štale tamo, prčvari ono. Koleginice. Morala sam, bilo jače od mene. Dobro. Ali kažu Elena i Aleksandra tvrde da Andreja se zove. Andreja, dobro. Smrdi na znoj. Joj. Baš, dajte čujem. Pametno nešto. Pa možda kao neku finalu. Sve približava, to se više bojim. Jer ne znam šta me čeka. Bože, obrisao ti mi zgazi. Zašto si zločest? Zašto si zločest? Gledaj da on je obrisao, mislim, demon Ko eto, kako ne radi, neće dobije ništa, neće dobije duvan. Šta više, koji đavo? Jutros kao sere, kao, znaš, kao, eto, nisi mi ispoštovao. Što? Pa nisi mi ni rekao što da radi. Ja kad sam rekao, brišem pudru, jesi rekao ne može? Da. Samo će se svađa nešto. Kako je zaslužio, tako i dobro. Pa naravno. Najsmešnije Lukse kaže malo pre da mi je babećka devojka dopisuje, kaže šutno u pičku materinu jer se ja kupam svaki dan. Andreja smrdi na znoj. Andreja? Da. Znaš kako smrdi na znoj? Stvarno? Da. Taka.
problem. To znam i u početku, brate, za stvari, za sve. Džabe neko kogo god da se tušira ili nešto, brate, osjeća se. Imaš veze. Evo ti ja kao žensko, pa i mirišem se na svaki minut. Hvala Bogu, pa se ne osjećam. Ali ne može koliko god vodi računa, ima taj problem neki. Ne znam. I plus tamo da je u krevetu cela. I u prsluku, i jaksni. I pade mantilu. Redni narode, našli ste da radite... Užas. Kako mi izlaze neke bubuljice da li toplote ili ne znam. Da, kad je sunce. Joj, daj Bože da stigne neko pismo, nešto više. Evo je izbjegla koka. Bila je izvan imanja. Vidi ga Đuro. Ej! Dolazi Đuro da se šepuri. A mogli ju se spala s ona lepa perja. Đuro. Đuro. Joj, kak je sladak Bože. Ovo vreme je užas. Te kiša, te sunce, te... Ovako neka ostane. Ovako je top. Gore grmi. Baka. Ovako je super ovo. Sunce i ono što se kaže. Malo ledeći, nešto specijalno. Neki kamion. Se čuje. I šivori koji zato što je on rekao. Su i bageri. A to si čuo. Wow.
Izogovarale one to na fine način. Boga mi, te nosi prsluk, te nosi duks, te nosi bademantil, Ona nosi Pradu, a je samo grudi gole. Ne znam kako ide dalje. Koga nešto rane da bole. Nešto. Ne znam tu pesmu. Mislim, znam pesmu, ali... Ona nosi Pradu, a je samo grudi gole. Neće stare rane, jače da je nove. Nekako, ja bih volila da se prisetimo nekih svađa. Ajmo, kao, na primer, nekih onih dugometražnih svađa, na primer. Pa, na primer. Dugo se nešto nisu baš posvađali onako... Dugo se klela, da nije smela, da Bože, Mina, danas je jukebox. Samo izbacuješ pesme iz sebe. Mama moja. Pozdrav za Ivanu. Mama, čao. Jedan veliki pozdrav za Ivanu. Koleginici. Svašta ima, bilo je raznih svađa. Nekako, što bi moja jedna prijateljica rekla, izvući ću neku svađu iz naftalina. Iz naftalina, pa normalno. Nego kako. Samo da se sad odlučimo za koju ćemo. Koju ćemo da prezentujemo našim dragim gledaocima. Ali bilo je i davno, evo, pre 7 dana ovo nismo slušali ni puštali. Kaže, Peca ostavio motiku pa došao da morališe na sastanku. Jel? Volimo moralne gromade. Možemo to. Šta misliš? Može. Ja sebe smatram, inače, jednom od najlenjih osoba u kući, 5 mjeseci. Lili, ako može, izvini Peco, Lili, aj kad završite svađu da Peca priča. Ja se ne svađam. Jel čuje se sada 6 glasova, ne čujem ja šta veze, ja pričam to pričam. Hoću da kažem da 5 mjeseci ništa nisam radio i to ono što sam se sela, mene je sramota što ništa nisam radio koliko treba i oko imanja, oko životinja. Mislim da sam mogao više da je ovih 3-4 sata ujutru i 3-4 sata uveče koje sam radio i 5 mjeseci zagrevanje i da sam mogu 10 puta više da radim, zato sebe smatram nekom lenjom osobom. Hoću da kažem da tebi, Lili, nije ti Barbie kriva što je ona došla posle tebi, pere sudove, sve koje stigne, a ona nije bila ta tu kad si ti prava Ja sam bila tu kad je pravo ostavila sapun. Ja pričam način na koji se pere sudove. Ali nije Barbie kriva što Lili, ali Barbie nije kriva što je Lili niko nije snimio što pere sudove, razumeš? Barbie sad možda ne opere sudove kako treba sve, ali ih opere i trudi se da ih opere. Ti nisi prava. Ja sam prava, ti si zajedno. I ja još kažem, Lili ostavila sapuncu, kažem, a koga jebe? Istina, svi ste komentarisali da Lili ne ispira sudove, ne ispira ni premre. Vi imate amneziju, ja nemam. I pre nego što sam ja došla, ostavila je sapunicu. Svi ste komentarisali da ne zna da pere, da je odvratno i da je ostavljala sapunicu da će se potrovati. A sad ne smete ostaci hrane pobudu šerpe. Dobro, ne sad ostavila sočivo koje je zagorelo. Nije zagorelo. Ja ću samo da Dobro, ješćemo Elena. Ja više neću nići da prokomentarišem, jer podrazumijela sam da svačim ako prokomentarišem, mora bih ja da odradim tako da i svi koji komentarišete Lili ili Barbie rad, neka uzmu, neka peru umjesto Barbie, ako im smeta. Oni kojima nisu čisti podovi, neka uzmu da očiste podovi, oni koji stalno pridikuju, neka uzmu da urade to što ne valja i to je to. Ja neću da komentarišem ništa, iako mislim da ništa ovdje što uradite nije dobro, eto. Što se tiče Bože i njegovog gazdovanja, mislim da Bože nije imao lošu namjeru što se tiče njegovog gazdovanja, teo je da sve bude kako treba, ali nažalost to nažalost ne bi bio Bože. To bi bio neko drugi foliranta, ne Bože. Bože je osoba koja voli haos, koja voli da pravi skandale, koja voli da se sve događa ovako kako jeste. Da nije volio Bože, ne bi bacio duvan koji sad više mi preko glave ovde, koji je bačen na njemu i onda. Sad kad kažu, evo ova koja kaže da je duvan je, evo ova koja kaže da je duvan je bitna, kaže bitno je da si ga uzeo. Pa naravno. Sad kad Aleksandar Jakšić kaže malo pre, Bože nagrađivao one koji ništa nisu radili, mi koji smo radili ništa nismo dobili. Koliko se sećam, u sredu uveče kad sam ja bio eliminisan sa imanja, to je bio... A zašto si se tukao možda pa su te eliminisali? Hoću da kažem da je Aleksandra Jakšić dobila 3 paklice cigara, da neko nije dobio ništa, je li tako? Hoću da kažem da je bilo oko 18 paklice cigareta, a da su neki nisu dobili, a da je imalo da i Bože ostane 2 pakle, tako 3. Bože je jedno ostalo. A imalo da ostane, zato što nisi podelio kako treba. Nekom si dao 3, nekom si 1. A imalo je svako da dobije po jednu. Nije trebalo. Zato ne mora da se
buniš, nemoj ni da se buniš. Čak idemo za igri istine ovde, ako ćemo iskreno. Nemoj ni da se buniš, Bože, nemoj ni da se buniš posle kad te ne hvali ovo. Evo, malo pre se posvađao sa Aleksandrom Jakšićem. Zato što tvojoj vladi dolazi kraj i ona ti više nije drugarica. Ovo ti je sezona koristi, ne ljubav i prijateljstvo. Ovde ljubav i prijateljstva nema. I zato i ne volim više, ja nisam ni hteo da dođem. Ti si promenio 200 društava. Nije, pa imam pravo kad mi se nešto ne sviđa. A to je iskreno, ja uvek promenim kad mi se nešto ne sviđa. To je, na primjer, nosiš neke farmerke, nosiš ih, ne sviđa ti se više, promeniš ih. To tako ide kroz život isto. Pa to ti tako menjaš prijatelje. Evo, na primjer, Aleksandra Jakšić, ona ima jednog muža, taj muža se više ne sviđa, ona ga promeni. Ali Aleksandra Jakšić, u stvari, ja sam zaboravio, nju menjaju, ne menja ona. Biraš društvo pošto poto. Hoću da kažem što se tiče sad generalno mog društva. Meni nije stvar, meni to društvo. Pričaj, da li sam samo ja kriv za ovo, da li su oni ispali fer i korektni prema meni, da li sam ja ispao fer i korektan prema njima, komentariši to, pusti iz društva. Naravno, to što neki kažu, da si samo ti kriv. Ja mislim da si ti jednim većim delom kriv. Ali ne može bude samo ti kriv, nego i ceo kolektiv. Aj nemoj da sad moje ponavljaš. Izmisli nešto svoje. Ja nju nisam upadao, on upada. Viš koliko je to žena, svađe i ovo. A što koristiš svoje sad? Ja ovako vrstu sastanka nisam ni teo da dođem neko Luks, brate, dođi, što da ne, da čuju ljudi šta i ti misliš. Evo za to, eto. A nisam teo da dođem, teo sam i da kopam ono što sam radio i bolilo me uvo da komentarišem tvoje gazdinstvo. Smo dobri za 8 kada dođu. Mora da bude ovo. Nemoj da bacaš kost. Kad mora? Pa niste bili sinoć. Pa niste bili sinoć. Izvini, Peco. Izvini, Peco. Izvini što te prekidam. Ni ne mora da bude, ali hoće. Ako komentarišemo sinoć. Zašto da budemo kad mi vređaš sina? Neka nisam mogo, neka nisam htio. Da ne dođe, neću da čujem što ću da... Nisam rekao ti, Saša. Treba da imaš svoje gazdovanje, a ne da gledaš drugo gazdovanje i da se ponašaš tako. Kopiraš Kristijana Luksa, ne znam nija koga sve ovde, ko je gazdovo, tako se ti ponašaš. Znaš šta je juče uradio? Ja sam imala dobro volju da uđem u špajz i da... Izvini, Peco, izvini, imala sam juče dobru volju da uđem u sale, izvini, molim te. Imala sam dobru volju da uđem u špajz, eto, čisto za nas, da poređemo onu palentu i sve, da imamo za doručak večeru, a on je kopirao tebe i Reu sa strane i oko kao, evo ti cigara, izvoli, uradila si kako treba. Naravno, nisam uzela tu cigaru, uzeo je neko drugi, niti ću uzeti tu cigaru, niti bilo šta. Nemoj kopirati Reu i Luksa, nemoj kopirati Kristijana, nemoj kopirati Lakića, nemoj kopirati Snežu, nego treba da budeš svoj. Ja nemam ovdje uopšte idola, i prestani da vređaš i tako dalje. I to što ja neću da radim, rekla sam, ne pada mi na pamet ove nedelje da radim, iz tog razloga, zato što ideš i da vređaš, koliko god uradila ovde, toliko posle opet me vređaš i ne pada mi na pamet. Ništa, ni da me pitaš, ni da uradim, to je samo moja dobra volja. Da li ću da očistim ovaj sto ili neću. Juče niko nije video šta sam uradila po kući, ali važno je da me kanali. Ništa nisam uradila. Samo špajz 20 minuta sa Aleksandrom Babelom. Zato ništa nisam uradila za ovih 5,5 meseci. Zato sam loša, zato vređam po kući i zato nisam ni domaćica. Zato ću lepo da se ugledam na gazdu, sunce i doviđenja. Ja sam rekao svakako da neću. Evo ko te ne poštuje. Ja ću, nema veze, ja sam svakako, ima svakako, da upadne sad bilo ko nek priča, ja ću da sačekam svoje. To kad se bliži kraj, nešto se mnogo svi izvinjavaju, nešto mnogo ti spuštaju lopate. Ja sam svakom, ja neću ništa da radim, ja sam to i rekao. Jel ovo onaj Peca što je ova ga gađala staklenom teglom? Ja sam lej, a sada, napred 10 dana ga gađala teglom u glavu, a sad leži iza njenog upeta dok se ljubi sa mnom. Evo, ja sam lej, ne volim da radim i to je činjenicu i neću da radim, boli me uvod da više radim za ceo kolektiv. Hoću da kažem ovako, pošto sad spominješ neke stvari. Kako ti uvek imaš na umu da spomeneš neke stvari koje šta je radio? Vi uvek posmatrate ljude šta radi i kako radi. Pa i vi mene posmatrate i komentariš. Evo, ja komentarišem zato što moram, a ne zato što hoću. Pa i ja moram, Peca. Ne moraš, niko te nije terao sve to da spomeneš. Zašto ne volim ove sastanke? Nisam teo da dođem iz jednog prostornog razloga. Što si došao kraj? Ja, evo, zato što sam ja tu poslušao sa Sale Pavlovca. Pod utice Sale Pavlovca. Sale baš ovo boligovo za čišćenje. Nešto što da ne kažem. Boli me i uvo za sve sem za Andreja. Eto.
Što da ne kažem svoje mišljenje? Vreme će pokazati, Saša, Ne volim ovakvu vrstu sastanka, jer ovdje sad vidi, Bozo, da je trebalo da se komentariše tvoje gazdovanje, koje je katastrofa. Stiglo bi pismo i rekli vreme da se komentariše, stići će sigurno. A ne sad. Ovo je isto kao, eto, čim ti spominješ naše loše postoje koje hoćeš da nazvaviš, ovdje nije cilj, možemo neki put da radimo i neke lepe stvari, a ne samo da se video sam jučer za malo da se sami ne posvađate. To je pojem. Naravno da nisi samo ti. Pa mora da pričamo, tu smo svi. Neću sigurno da vas pustim u pubu da sedite i da pričate kad će kraj. Odmah da ti kažem. Nisi samo ti kriv za imanje. Kriv sam ja i vi. Nemoj da ponavljaš moje rečenice, molim te. I mora da shvatiš da ove ljude sa kojima se i ti svađaš... Ne treba mi savjetnik za društvo. Nema, pa si teo da se komentariš. Ja se družim ko meni prija. Si teo da se komentariše tvoje... Da, ali što komentarišeš s kim se družim ja? Ne komentarišeš, ja ti to nisam rekao uopšte. Mene ne zanima ko se ovdje s kim druži. A kome kako odgovara, nek se druži. Ti se isto ovdje i tvoje prijatelje 15 puta izdao, pa šta sad kao prijatelji smo čuvamo se. Ne vatamo se za sise. Pa nema veze, to nije tvoja stvar. Nikada nisam pljunuo i udario mog prijatelja. Nisi bio uopšte... Izvinio sam se iskreno od srca ako sam pogrešio, ako sam nešto uradio zbog nečega. Svi se mi izvinjavamo, ja se nisam izvinio nikom niti. Nema veze. Nisi bio ispravan isto, nisi radio ništa kako treba i sa svojim drugovima se svađa. Evo vidiš kako se sad drugovi poštuju, pojedinci koji svi se svađaju sa tobom. Što se tiče tvojeg gazdovanja, 15. put. Rekao ti je i Čika Proka, mene sad nije mi cilj da te... A pustite, rekao Čika Proka, pa da ne bi ja da te kanalim još više. Da te grdim ja. Ali opet, krivi su i oni, a ti si osoba koja sad pokušava od pre svog gazdovanja da bude jedna osoba, sad je skroz druga. Ima pravo na promjenu. Imaš pravo na promjenu, ali ovo se vidi da pokušavaš nešto da kažeš. Neće vama gazdovanje ništa da promeni. Apsolutno. Kao što ni ti ne možeš ove ljude na silu da nateraš da rade. Jer i ti si bio osoba koja je terana na silu da radi i molila se da nešto radi i ništa nije radila. Isto si bio jedna od lenih osoba. Jeste, Bože, to je činjenica. I onda sad ti pokušavaš ljude da promeniš ti sa svojim gazdovanjem. Ne promenim ja nikog. Pa nisi ni ti ni autoritet, ni nikom ko će prije mene da natera. Ja sam sad uzao ono da radim zato što ja hoću, ne zato što će neko da me natera. To je činjenica. Ne možeš nikog da nateraš na silu jer i ti si isti. Svako je ovdje ogledalo jednom drugom. Tero na silu. Budi iskren. Tero si. Iskreno. To je tako. To je tvoje gazdovanje. Loše je. A prosto gazdovanje, otvaranje prozora i te sve stvari, znaš kako funkcioniše sve to. Izvini, Luks. Dobro jutro svima. Tiše, ljudi, ajde da svako kaže, ljudi. Ovako, jesmo, sinoć pričali o vama, jer ovdje svi živimo zajedno i ne možemo da ne pričamo jedni o drugima. Naravno sam rekao, Peci, dođi na sastanak, šta sad ti kao radiš i to. I došao. Dobro, kao ne kao, radiš kad je sastanak. Ja sam i sinoć došao, hoću da čujem svačije mišljenje i kao i Saša hoću da čujem svačije mišljenje. Ja da neću da čujem, ne bi došao na sastanak, ne može nikome natera. Ovdje smo gdje smo, svi smo različiti, zato niko nije slučajno doveden i svako je svoj za sebe. Niko ne može se menjati, svi smo odrasli ljudi. Svi smo odrasli ljudi, niko ne može da se menja. Boga mi, ne bih baš tako rekla za sve. Evo, sad kad poredimo Pecu, tad, 7 dana i sad, da li se on ništa promenio? Pa, koleginice, ne znam šta bih ti rekla. Kako nećeš? Možda postoji neka blaga promjena. Ovo zapravo promenio se, sad više ne muva Babićku, sad muva Snežu, pa se sa Sneže vratio ponovo na Babićku, tako da ima promjena. Ima? Pa ima. Blaga, ali je promjena. Ali dobro, juče smo isto propustili jedan zanimljiv deo Saleta i Andreje, kako su konačno posle svega uplovili u mirnu luku, pa da vidimo kako to izgledalo. Ajde. Koja? To je mnogo lepo. Ovako mi pije sad. Pustite moje. Nema da me bre, vole me leđa, žena. Nema treći, nema sad još. Ovako mi prije. Sve baci nagicu. O, kako si lepo.
Ajde tvoju glavu malo. Mala glava moja lepa. Što ti dušu navenčice? Nećeš, dobro. Sad mi je lijepo ovako. Sad je meni lijepo. Kako si lep, mali ukusan, mnogo si ukusan. Mnogo si ukusan, mnogo si ukusan. A trpiš da te tako gužno steže. Gužvaj me, prija mi, sve mi prija. Sve mi prija kad si ti tu. Kako se oni sočno i lepo ljube, čoveče. Kad ćemo ti i ja, mislim ne sad ti i ja, konkretno ti i ja, nego da nađemo tako nekog s kim ćemo biti u zagrljaju. Ti i ja, pogledaj me jednom bar. Ja, evo gledam. Kad školsko zvono zvoni, ja prvi bi u školi pojurio da vidim ta plava oka dva. I tad u prvom planu su no. Na 7. nebu tad bi bio ja. Oj, Previše vremena provodim sa decom, očigledno, čim su mi samo te pesmice u glavi, a ne ona nosi Pradu, a ja ne. Ona nosi Pradu, a ja samo grudi gole. Neće, znači da je bole. Tako je. Tako to ide. Pa tako ide, šta da ti kažem. Mislim da je došlo vreme. Da šta? Da šta, koleginice? Pa kako da šta? Da šta uradimo? Pa znam. Ja. Slažemo se sa vama, režija draga. Ajde, polako. U slow motionu. Ajde. Da li režija ima neku muzičku želju? Da, i evo, kažete, ispunit ću vam muzičku želju. A ovo znači da je došao sam kraj emisije. Dajte mi neku želju, otpevat ću vam vrlo rado. Kukavica. Taj sad, dobro mi nisi rekla molitvu da pevam od Marije Šerifović. Dobro, ajde peva i... Stao mi je mozak. Pa da, odmah nam stane mozak. Čim treba da se peva nešto? I sad me po tebi poznaju, i sad me za tebe pitaju, na dlanu mi tvoje ime čitaju. Zbog tebe živog me sahranjuju. Ćao! Tiho, jel sva ova slava tvoja?